Evo ti sad snimam. Nemoj naprijed tamo prste. Vidi njega! Nemoj naprijed prste, Bono. Ne stavljaj naprijed prste. Tu čuvaj, tako. Čuvaj tu. Tako, da. Da se ukida snimaj. Nemoj samo dole snimaj zemlju. Snimi tako, Tetka snimi želi nas bi hoću glavi. Ja. Mene snimi. Evo i ovaj često postava. Ovo drugi put. Snimi čeri tetke, Alina, a tetke snimi. Koliko imaš tetaka? Alina. Alina, pitate tetka. Koliko imaš tetaka? 5. Pa možda snimi jednako 5. Nemaš 5. Ona tetka nam nikad ne dođe otuda, ako neće da dođe. Je počela tetka. A ova tetka je tu novi, ako nije ona tetka neće da dođe. Ne mogu da ti smiješ. Alina će snima, a snimi malo prkana, Bona. Evo ti ga. Ona si iznenadila. I mene si snimila. I mene. I Fatke. I Jelka. Amina. Ljeba. Amina upašće, nemoj to. Ja se zovem samo kada mi kažem. Armane! Armane! Vidi! Nena, sliku ja gledam. Bebe. Ja sam bila ja. Deda, snimaj deda. Čekaj, čije deda? Ja sam mu, evo... Malo snimaj. Dobro, neći moj, ja, istavlja, ja moj daži. Ona je ručan. Jesi tetka snimila? Hajde, backa. Hajde, lijepo. Hoće. Igrajte se, Idi igraj. se sa njim igrajte. Snima, idi igraj, će se ne zakiti. Da ćeš paslat, nek sedi. A ustane, zako sedi, hajde. Hajde igraj s ti dole, hajde. Nek ti dole jednog Gledam! Ike sam njega. Babaka, hoću snima. Ko? Afari! Ima sad u Japanu, gdje je ono bilo poplavljeno? Jes negdje ne slušam. Krov nosi. Babi, ne mogu Da nije ovako. čuto kako drone. Ne znam, ovo danas prikazuje dvorku. To je ne katastrofa. Babi, ne mogu se slikati. Dobro. Prehote, da nije pukao na ušarca je. Vidi grad.